Zvono je oglasilo početak školske godine, ali je glavna tema ipak raspust koji je zvonom okončan. Dokon cijelog raspusta bilo mi jedino malo što nisam mogla budem sa drugarima. Ponekad možda za vikend pozovem drugare, ali ipak to nije sad kao svaki dan da budem s njim. Ovaj raspust je bio dosadan, pa mi i brzo je prošao, jedva sam čekala da počnem. A na Voždovcu? Ja sam Vukašin. Ja Vukan. A ja Veselina. Vukašin i Vukan blizanci kreću u treći, mlađi Veselin u prvi razred, a sva trojica u novu školu. 1765. u Srbiji, 202. u Beogradu, novo otvorena osnovna škola Danilo Kiš nalazi se u novoizgrađenom naselju Stepa Stepanović. Izgradnja osnovne škole Danilo Kiš počela je krajem februara i bila praćena nizom kišnih dana koji su za graditelje bili izuzetno teški. Uprkos svemu, uspeli su da završe objekat koji ima oko 6000 kvadrata i mesta za oko 750 učenika. Majka trojice đaka i sama učiteljica, ali u drugoj školi, kaže da će ova nova roditeljima bitno olakšati život, a još je i lepa. Sve što treba jedna škola da ima, nova je, nova naučna sredstva, dizajnirana po modernim standardima. Eto, rešeno je jedno od vitalnih i gorućih pitanja stanara Stepe. Drugo takvo pitanje, važno za decu i roditelje, bit će rešeno uskoro. Mi ćemo, ja mislim, do 1. oktobra, verovatno, i nadam se da će tako biti, ali recimo tokom oktobra završiti i obdanište koje se ovde završava u blizini, koje je inače kasnilo zbog nekih tehničkih problema, tako da ćemo na taj način će deca iz ovog naselja imati svoju školu i svoje obdanište, imati zaista mesto gde će moći da se uče, da uče, da postanu dobri ljudi, neko ko će voditi ovaj grad jednog dana i neko ko će ostati budućnost ove zemlje. I nova škola, i novi vrtić koji se gradi, i celo novo naselje Stepa Stepanović nalazi se na teritoriji opštine Voždovac, iz koje poručuju da su spremni da sve to održavaju i čuvaju zajedno sa svojim susedima. Opština Voždovac, kao i do sada, uvek će znati da ceni naše roditelje i naše đake. Mi ćemo i u narednom periodu se truditi da ulažemo što više u našu omladinu, u našu decu. Tako će raditi i gradska uprava koja je bila investitor izgradnje škole Danilo Kiš koja je koštala 450 miliona dinara. Ovo je primer kako ćemo nadalje se ponašamo prema pre svega najmlađem u našem gradu. Želimo da svima stvorimo zaista jedne sjajne uslove, da deca radosno idu u školu, da škola bude zabava za njih, radost, a ne obaveza i moranje. Ona je kapaciteta takvo kako jeste i projektovana je da može da zadovolji potrebe celokupno naselja. Da bi deca u svim beogradskim naseljima imala jednake uslove, grad Beograd spreman je da nastavi ulaganja u objekte, a ukoliko bude potrebe za popravkama objekata, radova će biti i tokom školske godine. Ja sam inače jutros bila u Surčinu, obišla sam dve bile osnovne škole i čak smo videli neke radove koje će morati da se rade i za koje ćemo samo potruditi i da se izborimo za to. Tako da kažemo, cilj je da deci ovde bude zaista lepo, da budu bezbedna, da uče kako treba, ali prosto za to njima treba zaista jedno dobro radno okruženje i to ono što se grad Beograd borit će se dalje. Grad se bori za lepše škole, roditelji sa cenama svega što je školarcima potrebno, a na njima je samo borba za znanje.